Dragi naši gledaoci, dobrodošli u 14. podcast na mreži. Liga je ponovo aktuelna, tako da se to vraćamo starom programu, gdje ćemo u prvom delu emisije razgovarati o mečevima naših klubova u svim takmičenjima, pre svega prvenstvenim, jel tako? A u drugom delu imat ćemo specijalnog gosta, tako da, eto, danas nam dolazi u podcast Ivica Jevtić, trener Spartaka i Subotice, sa kojim imamo dosta toga baš da ovako pričamo i radujemo se tom razgovoru. Nažalost, ovog puta smo bez Jaglije i u prvom i u drugom delu. Eto, on između svakodnevnih prenosa odbojke i sad ima i olimpijske igre u Pekingu i ajde, treba čovjek ponekad i da spava, tako da upisujemo mu opravdani izostanak i evo, Rile i ja ćemo se potruditi da se eto koliko toliko ne osjeti njegov izostanak, mada je to naravno teško, da ne kažem neizvodljivo. Ali evo, pozdravljamo Jagliju ovim putem i sigurni smo da će nam se već u sljedećem podcastu vratiti. Na početku ja ću napraviti malo duži uvod jer moram da se osvrnem samo na nekoliko stvari o kojima smo pričali u prethodnom podcastu, pa ćemo onda nastaviti sa komentarima ovog izuzetno uzbudljivog 15. kola Banka Poštanska štedionica Super lige, eto, koje nam je donelo i nekoliko, zaista ja bih rekao, neočekivanih rezultata u najmanju ruku. Ali pre svega, dugujemo veliko izvinjenje ekipi Takova. Eto, nekako smo u moru informacija previdjeli činjenicu da je u timu iz Gornjeg Milanovca došlo do promjene trenera i da je od nove godine Vladimira Šarenca zamenio Miloš Ignjatović, trener koji je ovu ekipu i uveo u najviši rang takmičenja. I evo sada postigao je već dve uzastopne pobjede sa kojima je Takovo došlo zapravo u situaciju da ozbiljno razmišlja i o play-offu. Tako da, eto, jedan ovako odmah i prilično veliki uspeh. I evo, ja sam i pričao sa ljudima iz Takova i hvala im još jednom na razumevanju. Želeli smo što više pažnje da posvetimo ovoj ekipi, kao i drugim naravno ekipama kojima se nismo bavili toliko u prvom delu prvenstva. I eto, po inerciji nekako smo najavili Šarenca kao potencijalnog gosta, ali svakako imamo sve kontakte i iz ekipe Takova i planiramo već i da na našem portalu i društvenim mrežama objavimo priču o ovom klubu koji se, eto, i bori kao i većina u teškim uslovima da razvija i promoviše odbojku u svojoj sredini i to zaista čine na jedan dobar način, ja bih rekao, imajući u vidu, eto, da pratimo i sve društvene mreže i sve kanale ostale koji su nam dostupni, tako da u svakom slučaju pohvala jedna za njih. Evo, ja moram da kažem da, ajde, i mi, kao što ja se nadam da ste vi već kao gledaoci i svi vi koji volite odbojku i pratite naš podcast primetili, sa dosta entuzijazma prilazimo ovom, eto, projektu i trudimo se da naša priča bude zaista sveobuhvatna i ja bih, evo, iskoristio ovu priliku da se zahvalim, evo, i u ime Saveza i Riletu koji je ovdje i Jagli koji zaista pored svojih velikih obaveza iz nedelje u nedelju iznalaze način da se uklope i u ovaj termin i da ga uglave, da kažemo, u svoj raspored. Ajde, Jaglija stvarno fizički sada i nije mogao i to je prvi put da nije uspeo, ali jer svi zaista imamo mnogo posla u različitim sferama i izbombardovani smo sa svih strana informacijama i eto, nekada nam se između ostalog i potkrade neka greška, tako da, ne znam, eto, samo ako, ono, u šali, evo da kažem, samo ako ne pričamo ništa, ako budemo ćutali sve vreme, nećemo sigurno napraviti nijednu grešku. Ali, ali mislim da je u tome nije poenta i stvarno mislim, nadam se da će se i Rile složiti, da smo do sad ispričali dosta toga dobrog i da smo dali stvarno i dosta informacija i komentara i stručnih mišljenja i nastavit ćemo sigurno u tom smeru i dalje. A evo, zaista pozivam sad i sve gledaoce da nam i ukažu, da daju svoj doprinos ako mi negde eto i napravimo neki previd ili propust. Ukažite nam slobodno na to, javite nam se. Mislim da do sada i nismo imali neke značajnije greške i propuste, ali eto, trudit ćemo se i da u nastavku još i bolje nekako sistematizujemo taj protok informacija i da ne zapostavljamo svakako nikoga, tako da pričat ćemo i nadam se i do kraja sezone da ćemo obuhvatiti pričom i sve ekipe koje se takmiče u našoj i muškoj i ženskoj ligi.
Tako da eto, još jednom čestitke Takovu na ovim uspesima u drugom delu sezone i izvinjenje na lapsusu iz prethodnog podcasta i svakako ćemo se dogovoriti u skorije vreme da nam i neko iz te ekipe dođe u goste. Druga stvar koju sam hteo da napomenem, razgovarali smo sa direktorom takmičenja oko procedure otkazivanja utakmica, to smo pričali isto u prethodnom podcastu. Dakle, za otkazivanje utakmica potrebno je dostaviti četiri pozitivna nalaza igrača koji su licencirani za nastupanje u ovoj takmičarskoj sezoni. Pritom to ne moraju da budu igrači, tako da kažem, iz prvog tima, zato što svaki klub u našoj Superligi ima u proseku između 15 i 20 licenciranih igrača. Znači, dovoljno je da četiri igrača od ukupnog broja licenciranih budu pozitivna na koronavirus kako bi se utakmica odložila. I to je odluka s početka sezone koja je doneta na skupštini klubova. Dakle, klubovi su eto sami odlučili o tome. I da napomenem, što je Jaglija spomenuo prošlog puta kao nedoumicu, nije moguće otkazati utakmicu zbog eventualnog karantina igrača. Dakle, samo četiri pozitivna igrača, to je minimum za odlaganje utakmice. Eto, i to je što se tiče toga. I poslednja, treća stvar, kao poslednja napomena za ovaj uvod, to je pitanje koje smo potegli isto u prošlom podcastu oko nastupa naših ekipa u evropskim takmičenjima. I eto, tu smo se i konsultovali u Savezu i takođe i sa kolegom Novicom, našim presatašeom, koga smo spomenuli. U principu priča je prilično kompleksna i složili smo se da je najbolje da je ostavimo za kraj sezone, pošto zaslužuje jedan ceo podcast da se bavimo time i onda je najbolje i na kraju sezone, kad već budemo imali jasnu sliku o predstavnicima u takmičenjima međunarodnim sledeće godine, da onda posvetimo eto, celu priču tome, jer sada u principu nemamo vremena, zato što stvarno ima mnogo utakmica, zanimljivih vrlo utakmica, koji se evo tokom cele nedelje igraju i takmičenja i u prvenstvu i kupu i nastupa naših ekipa u Evrokupovima. Tako da nemamo sad vremena na pravi način da se bavimo ovim problemom, ali ja bih samo dao nekoliko generalnih napomena da eto našim gledaocima bude donekle jasnije o čemu se tu radi. Dakle, kako smo ispominjali prošlog puta, računaju se te famozne 3 godine, prethodne 3 godine, za odabir ekipa koje će se naredne godine takmičiti odnosno za tu kvotu koju svaki savez ima, i tu se naravno računaju i sve pobede iz tog perioda. I kao što je i Jaglija obrazložio u tom prethodnom podcastu, nama veliki problem pravi ta 2019. godina kada smo imali otkazivanje ekipa za učešće u evropskim takmičenjima, eto naravno iz ekonomskih razloga. I upravo zato je Savez još početkom 2020. godine reagovao i napravio jedan plan za stabilizaciju stanja u klupskoj odbojci. U tom smislu smo dobili i ogromnu pomoć od države, koja evo već drugu sezonu plaća klubovima sve troškove nastupa u Evropi. I evo već vidimo konkretne benefite. Tu imamo dva kluba u Ligi šampiona, imamo Tent već drugu godinu za redom ulazi u polufinale evropskog takmičenja. I to će sve doći na naplatu, nažalost, ne sledeće godine, zbog pomenute 2019. Ali tamo za 2 godine stvarno možemo očekivati da ćemo imati direktno učesnike u grupnoj fazi Lige šampiona i pretpostavljamo nekih desetak učesnika u Evrokupovima, a evo, s obzirom i na tu prohodnost koja postoji kroz BVA kup, možda je to i svih 12. Tako da rad Saveza u ovom smislu će se isplatiti u perspektivi, kao što se i već isplaćuje, vidimo. Ali eto, u budućnosti možemo očekivati da ćemo imati regularne i stabilne učesnike u evropskim kupovima. I eto, napominjem, pomoć države u tom smislu je zaista nemerljiva i nije samo u regulisanju troškova putovanja, već je eto i Vlada Republike Srbije u nekoliko navrata tokom prethodnih godina i direktno pomagala naše klubove donacijama. I sve to doprinosi na neki način široj slici i finansijskoj sigurnosti učesnika, tako da kažem, naših takmičenja i mogućnosti da sada klubovi preusmere ta sredstva koja bi inače bila trošena na logistiku, na putovanja i tako dalje, u dovođenje kvalitetnih igračica i igrača koji sad opet jačaju našu ligu, čine takmičenje boljim
i samim tim su i naši klubovi konkurentni u evropskim okvirima. Evo, i dosta igrača se i vratilo u naše takmičenje, to smo već konstatovali, i kolega Novica je i došao do nekog broja od blizu 100 igračica i igrača koji su se vratili u naše lige. Tako da, eto, jedan dobar rad i Saveza i pomoć države, i to je neka dobitna kombinacija. Naravno, država pomaže, pomogla je i organizaciju Evropskog prvenstva za odbojkašice letos, dala je to i naš predsednik Gajić često napomenje, i zaista veliki doprinos u izmirivanju dugova prema našim reprezentativcima od ranije. Tako da, eto, taj neki dobar rad i saradnja među institucijama sigurno iz godine u godinu podižu našu odbojku na viši nivo i tek će se isplatiti u pravoj meri, a eto, naši klubovi su sada, eto, skoncentrisani samo na nastupe, da kažemo, na terenu i na što bolju igru, i ne moraju da se brinu o drugim stvarima, eto, koji su ih ranije u mnogome zaokupljali, a posebno u smislu nastupa u evropskim takmičenjima. Eto, to je neka brzinska, da kažemo, generalna priča o planu Saveza i radu koji je preduzet kako bismo ubrzo imali konstantno veliki broj učesnika u Eurokupovima i beležili, naravno, sve bolje i bolje rezultate u tim evropskim okvirima. I eto, nadam se da smo sada i našim gledaocima uspeli malo bolje da objasnimo situaciju u vezi sa tim nastupima naših klubova i perspektivom u međunarodnim takmičenjima. Eto, to bi bio taj uvod. Ajde, Rile, sad ti, evo, šta misliš o ovoj priči, da li je to sada ok, da li sam ja to predstavio na pravi način? I... Tako si lepo pričao da došlo mi da se zavalim. Da zaplačeš. Što kaže, nemam primetbi, čak ono, mislim da si dva puta udahnuo, to je veliki uspeh. Pa dobro, da, ovako bio sam prilično emotivan kad pričamo o našoj odbojici, tako da, da. Dobro, to je negde ono što se kaže i poznata priča, ali zaista to smo konstatovali još davno, eto, kažem, naši negde privatni razgovori datiraju mnogo, mnogo ranije, i znamo dobro, naravno, kakva je situacija bila do pre, eto, što kažeš, 2 godine. Stvarno, ta pomoć jeste ogromna. Ja se sećam razgovora sa pojedinim igračicama, pre svega, eto, znam da je bilo nekih otkaza, to možemo, odnosno to ćemo šire pričati kad dođe vreme za to, ali sećam se tog nekog razočarenja, jednostavno, jer ekonomska situacija je bila takva kakva je bila, jednostavno. I ta neka pomoć je zaista ogromna, i ti, što si dobro rekao, to je velika, velika pomoć, pre svega jer onda se glavnica novca, i to treba da budu svi svesni, zaista, to bilo koje putovanje po Evropi, teško da može da se ide autobusom, da se razumemo, nije nekako, što se kaže, ni red, osim ako se ne radi baš o nekom strogom regionu. Sve košta, dakle, avioni i tako dalje, to su zaista veliki izdaci za bilo koji naš klub, bez obzira koliki su budžeti. Tako da ta pomoć zaista jeste velika, i kažem, meni je drago nekako, eto, gledajući unazad sezonu 2-3, sve jedno, zaista puno igrača se vratilo, i zaista vidi se da je nekako drugačiji sistem vrednovanja u smislu potrošnje sredstava, da se više troši na igrače, i nadam se da će se on nastaviti taj trend u svakom slučaju. Što se tiče takova, moram ja da iskomentarišem, zapravo to je bio negde moj lapsus, ali prosto, ja sam razgovarao nešto dan, dva pre toga sa trenerom Šerencem, jednostavno iz cele priče naše nikako nije, da kažem, iskočilo da on zapravo više nije trener, ako mogu tako da kažem, a i komentarili se da smo i ti i ja, zapravo mislim da je velika šteta za sve, pa i za nas, evo, koji se bavimo ovim poslom, velika je šteta što ne postoji više informacija vezane za odbojku, dakle, tu ne govorim striktno, naravno, znamo dobro kako Novica Savić radi svoj posao, i tu, mislim, znamo da strani savezi otvaraju stranice našeg saveza da vide vesti, i to nije tajna. Jednostavno, mislim da treba i mi da se potrudimo da animiramo, pa i neke mlade ljude, pa negde i lokalno, jednostavno, mislim da mora da se obrati veća pažnja na našu odbojku, zato i mi ovde nešto i radimo ovog tipa, jer zaista fali informacija. I
to je osnovna stvar. Dakle, postoje neki lokalni, regionalni mediji, eto, što kaže, apelujem i ja da se, da prosto informacije, eto, sportske ili strogo odbojkaške nađu neko svoje mesto, prosto da budemo svi obavešteni. Nije objektivno da računamo na najveće medije u Srbiji da se bave baš svačim jednostavno, odnosno svakim klubom, prosto ne postoji prostor za to, ne da ti klubovi nisu kvalitetni, ali jednostavno teško je sve ispratiti, eto tu vam se negde potkrala greška. Jeste, klubovi, to smo i komentarisali, imali smo i pre par godina isto i par puta i priču i panele sa klubovima i meni je zaista zadovoljstvo kad vidim stvarno i koliko se klubovi trude i stvarno ulažu. Ovaj, i tu se ne radi toliko o finansijskim sredstvima koliko o tom nekom voljnom momentu da ovaj stvarno i angažuju i svoje ovaj, da kažemo, ajde i navijače i ljude koji su pri klubu i decu koja treniraju u klubu i tako dalje, da se eto angažuju na tim poslovima neke promocije, objavljivanja tih nekih vesti, slika, videoklipova i tako dalje. I stvarno sad postoji već nekoliko klubova, svi klubovi, moram da kažem, se snalaze u ovim uslovima shodno svojim mogućnostima, svi rade u principu dobro koliko im to okolnosti dozvoljavaju. Naravno, ja moram tu da istaknem isto, znamo, Vojvodina stvarno ima odličnu ovaj, marketing službu i to stvarno radi odlično na svim platformama. Tent takođe moramo da pohvalimo, ovaj, koji to isto izvanredno radi. Naravno i to je pokrenuo pokojni Rile, eto, koji nas je nažalost prerano napustio, ali eto taj neki njegov ovaj, rad i ta neka inicijalna ideja se svakako nastavio. A evo vidimo, ja sam eto ispomenuo i stvarno takovo i pratimo mi na Instagramu, ok, imaju, ovaj, imaju i objave sa utakmica i tako dalje, imamo mi dobru komunikaciju, svakako uvek to može bolje i to si dobro primetio. Ne treba se oslanjati, naravno, najveći mediji, tu mi njima u principu nismo toliko u fokusu, ali ti, lokal, saradnja sa lokalnim medijima, to je pričao i Nikola Jerković i to je dobra priča za sve da isto pogledaju u nekom od prošlih podcasta, jeste, to je najvažnija stvar, napraviti dobru saradnju sa lokalnim medijima u tim lokalnim sredinama i to će podignuti ovaj, interesovanje za odbojku i generalno napuniti tribine i poboljšati taj protok informacije, jer mi imamo odličnu saradnju opet sa lokalnim medijima, kao na primjer i subotičke UEKO televizije, koja stvarno nama eto, dosta često šalje materijale ovaj, sa utakmica iz Dudove šume i Spartaka i u muškoj i ženskoj konkurenciji, konferencije za štampu i tako dalje. I sa još nekim lokalnim televizijama znamo kako UB radi isto, ovaj, RTV City, UB i tako dalje. I to je taj neki pravi put, znači napraviti protok informacija sa lokalnim TV, radio stanicama i tako dalje, koje opet onda sarađuju dalje sa većim i većim medijima, ono što se kaže po principu neke piramide. Ajde, čak ne mora i to, lepo si rekao za taj panel, ja se sjećam tog panela koji ste organizovali sve vremena u Vrnjačkoj banji je bilo, tako je. Da. Ovaj, baš Tanja i pokojni Rile su bili ovaj, govornici na tom ovaj, panelu uz tebe, naravno. Ovaj, sjećam se jako dobro te priče i negde mi se, moram to da istaknem, mada ajde, možda se nekom neće dopasti, ali se jako dobro sjećam toga. Pričala je Tatjana Marovski o prosto načinu rada, kako to Vojvodina radi i kako gleda cijelu situaciju i ja se sećam tačno i kada je Tent krenuo u, da kažem, tu neku ofanzivniju varijantu, ali koliko se sećam, to je Vojvodina radila malo ovaj, pre. Malo pre, jeste. Tako je i ovaj, nećemo da pričamo o tome kolika je Vojvodina, to znamo svi jako dobro, ali ne može niko da me ubedi ni tam danas, bilo koji klub, da li pričamo o evo moram da pomenem, na primjer, to su naši prijatelji, ali evo, Panda iz Vranja ili Trendex i tako dalje. Sjajno, to su ljudi koji se trude, limitirani su resursi, sve u redu, ali jednostavno, jedan čovek se, ili dvojica, sasvim sve jedno, uhvatili su se posla, uticaj društvenih mreža je jako veliki, to dobro znamo, i eto, možemo da vidimo gomilu informacije iz tih nekih predela. Možda Trendex Prijepolje nije zanimljivo, ne znam kom velikom mediju, ali jednostavno našao je negde svoj prostor. Jednostavno svaki klub, nije važno uopšte koja je liga i odakle i tako dalje, trebalo bi koliko toliko da se angažuje, prosto svaka vest je vest. Jeste. I nikad se ne zna u principu
koja će sredina dati sutra nekog reprezentativca i tako dalje. Eto, znamo da je iz Prepolja i to Apsolutno, pričamo eto. sa našim prijateljem Danielom. Eto, Petrić je odatle došao i ponikao. Tačno. Petrić je jedno od stvarno najvećih imena u našoj odbojci, a tu dugi niz godina, tako da ovaj i to stvarno znači i uključivanje generalno kada i tome pričamo i tih starih ovaj već ovaj odbojkaških zvezda formiranih igrača u neki razvoj u svojim lokalnim sredinama. Da, i to je neki zaista dobar put. Kažem, eto, to bi bilo jako dobro. Sećam se, opet kažem, komentara kada je završen taj panel, sećam se komentara, opet kažem, ajde, to jesu bili nešto stariji odbojkaški ljudi koji, ono, prosto, ajde, da kažem, tako ne prate trendove, nije, to naravno nije ništa sporno, ali onako neka deviza je bila, pa znaš, lako je Vojvodini, Novi Sad je veliki, ima puno dece, ima škola, sasvim bez obzira. Znači, ako pričamo o Vranju, postoji, ne znam, postoji dva kluba ili tri, sve jedno, znači, eto, to je Vranje. Jeste. Ne vidim problem da se neko angažuje prosto da, ne znam, okači rezultat, e, doveli smo novog trenera, igramo sutra u Nišu i tako dalje. Znači, prosto neka vrsta objave treba da postoji. Da, pa zato sam ja i napomenuo da to u principu nije stvar toliko financija koliko volje, jer svako sada ima mobilni telefon, i mobilni telefon, ono, otvaranje Instagram naloga, ne znam, Facebooka i tako dalje, društvenih mreža je besplatno. Sve sad može i postoje aplikacije na telefonu da se naprave i posteri i da se te slike ulepšavaju i da se naprave neki promotivni pamfleti, flyeri i tako dalje. Znači, to je ono što se kaže priča od nula dinara. Deca, pogotovo ta deca iz nekih mlađih selekcija tih ekipa, ovaj su sva sada verzirana u svim tim društvenim mrežama, aplikacijama i svemu, znači uvek se može naći po neko dete koje će to da onako zdušno radi i vama sad okej, okay, ko ima više para, taj može nešto i da napravi u organizacionom smislu bolje, naravno. Da ne ispadne, izvini, da ne ispadne da sad previše kritikujemo, mislim, ajde pričat ću, samo ću da završim, kao čovjek iz medija, bukvalno, ne možete da verujete koliko sam se puta susreo sa problemom da ne mogu da nađem sliku. Mm-hmm. Jednostavno, dakle, pričamo, ne znam, o utakmici svojevremeno Niš Ribnica. Jednostavno, u tom trenutku ne postoji slika. Yes. I to su veliki problemi za, ajde da kažem, kad su u pitanju pisani mediji, da ne pričam za ovaj TV, a što se tiče ove tvoje poslednje opaske da je neka organizacija jako važna, a može da bude izuzetno jeftina, evo samo ću da vratim film, to ima recimo neki 12 godina, 13, ako se dobro sećam, Jerković je baš bio trener Tenta, sećam se njihovih akcija u to doba, dakle on je znao da, odnosno on, klub je znao da organizuje i njega i devojke, jednostavno štampani su flajeri, išli su devojke po gradu. Ne svuda, dakle, ali zna se, po centru grada. Jednostavno, to je jako lepa slika. Dakle, cijela ekipa je bila zajedno, onako, prilaze ljudima, izvolite, dođite. I ja se sećam da je hala bila uvek prepuna i da je ostalo gomila ljudi napolju. Tako da, mislim da postoje modeli da se ajde, da kažem, tako sve uradi za tako malo novca. Da, treba biti kreativan, treba ovaj, ne treba bežati ni od jedne ideje, što se kaže, nije ni jedna ideja glupa. Ovaj, i stvarno, ono što ti kažeš, eto, i na te neke načine, i tradicionalnim, i alternativnim metodama, i kako god, eto, svi smo na istom zadatku da pokušamo što više ljudi da privolimo, eto, i u tu salu, i što više dece da se bave odbojkom. Dakle, ajde da pričamo odbojci, ja. Ajde, da, evo sad upravo htio da kažem. Znači, koncept je, u ovom prvom delu ćemo pričati o ženskoj superligi, onda kada uključimo Jozu, što će biti uskoro, onda ćemo da ovaj popričamo i o utakmicama u eto muškoj konkurenciji. Ajde, imali smo interesantni stvarno, ajde, ne znamo dakle da krenemo, eto, da krenemo ovaj od dna ili da krenemo sa tom, evo, pobjedom Kleka prvom u ovoj sezoni. To mora da bude vez broj 1. Da, da, da. Svarno, čestitke to ekipi to Kleka, da bude, ovaj, eto, stvarno nam je bilo... Dugujemo toliko od da, ekipi. Da, tako. Da, bilo nam je stvarno drago. Ajde, s druge strane, evo, žao nam je zbog našeg drugara Zuleta, neko je što kaže morao da bude taj koji će izgubiti. Ovaj, ali evo, ne znam sad, ajde, očigledno je prerano buđenje, ajde, ako možemo nazovemo buđenjem ekipe Kleka, još je teoretski ostala šansa, ali
eto, mislim, evo, da su i oni svesni da je verovatno ova sezona izgubljena. A dobro, to je, mislim, ova pobjeda, što kaže, svaka čast Kleku, apsolutno. Nikada ne bih voleo da se ikada ponovi ona priča, sad ne znam tačno koja je sezona, kada je Kolubara napustila Superligu, to se dobro sećamo kako je prošlo. Dakle, ova prva pobjeda, mislim, svaka čast Kleku, apsolutno. Dobro, pomenut ćemo da je došlo do promjena u sastavu Subotičanki i ovaj poraz je, moram da kažem, veliki problem za njih. To moramo da apostrofiramo. Nije objektivno da će Klek prestići Suboticu, to ne možemo ni da razmišljamo. Ali Subotica apsolutno je pred sebe stavila zadatak da možda ne prođe ni u play-off. Da. Odnosno, na devetoj poziciji. To sad postoje, naravno, postoji matematika, ali Spartak ima do kraja kod kuće meč sa Zvezdom i kod kuće meč sa Lajkovcem, a gostuje Partizan. Tako da to će biti jako teška priča da se pa makar i jedan meč dobije. Da. Tako da negde... A Srem kakav ima raspored? Jer tu, ali dobro, jedna pobjeda je razlike, tako da... Da. Tako je, pobjeda je razlik, jeste. Da. Znači, Srem ima kod kuće Lajkovac, pa ide Tentu i... Da vidim, i dočekuje Inđiju, eto, to je da, to sam zaboravio, da, to je poslednje kolo. Tu je onda Srem u prednosti, da. U toj priči Inđija, ajde, u svakom slučaju sigurno, eto, vidjeli smo i to na društvenim mrežama Inđije, da oni već računaju da su u play-offu, eto, to je onaj veliki uspjeh koji smo pričali. Mada teoretski nisu, ali u suštini, mislim da je to gotova priča. Tako da, što se tiče Kleka, zaista svaka čast, meni je izuzetno drago što će, eto, što će ova bar jedna pobjeda ostati na tom kontu, bilo bi stvarno onako i nepravedno, kažem, prema bilo kome da ta jedna pobjeda ne postoji. Čekat ćemo neke bolje dane. Napisao da. Sam u nekoj najavi, eto, to je što se kaže olimpijsko selo i zaista sa velikim uspjesima, posebno nekada, ajde sad, to su one stare priče, ali to je jedno kaže, jedno ozbiljno mesto gde je otprilike 80% žitelja igralo odbojku ili se bavilo u nekom smislu, tako da bit će mi instant žao što se ovo sada sve dešava, ali eto, stvarno se nadam nekom brzom povratku, eto, što pre. Da, što da ne, možda i one tamo već sledeće sezone, odnosno za dve sezone. Ajde, znači, šta su rekli smo, ajde, Železničar Inđija, to je jedna od onih utakmica gde je Jerković slobodan, što kaže, da. I ajde, Partizan 3-0, prilično ubedljivo protiv Srema, ja sam nekako očekivao možda i tu malo gušću utakmicu. Da, nisam očekivao takav raspad, iskreno, ali dobro, svakako, ajde, Partizan je, ipak moramo da kažemo, bez obzira u kakvom sastavu, mislim da je favorit, ajde, posebno da kažem i na svom terenu. Mlada ekipa je Srema, jednostavno, eto, vidimo i po rezultatu da taj prvi set bio na razliku, da je posle toga ono što se kaže nestalo, da li motiva, da li snage, da li... nema veze, ali suštinski jeste možda preubedljiva pobjeda s obzirom kako je Partizan igrao, ali treba uzeti u obzir i to da su prošlo kolo otkazali, tako da taj meč će igrati sa Inđijom u sredu. Tako? Ako se ne varam, mislim da je meč u sredu, tako je u Inđiji. Da. Tako da, eto, imali su nešto više vremena za tu neku pripremu. Eto, taj meč, znači Inđije Partizan igra se 9. od 20 časova, isto veče Jedinstvo Stara Pazova dočekuje Spartak, eto, i tu mislim da bi s tom pobedom Jedinstvo možda i zacementiralo prvu poziciju, eto, to ćemo još malo da razradimo u nekom skorijem nastavku. Jedinstvo je slavilo protiv Tenta, ajde, tu ćemo, ajde, sad kad sam ih već pomenuo, Jedinstvo je ponovo dobilo jedan težak meč u gostima. Znamo koliko je Tent neugodan u svakom pogledu i smislu, do duše, ali ponovo nema Hene Kurtagić u sastavu. Čini mi se da je Jovana Cvetković nije igrala, da. Tako je, tu se vidi mali nedostatak u svakom slučaju. Eto, možda cifre nekih igračica nisu kako bi to volili u klubu, ali eto, što kaže, svakom se desi onako polovičan dan. Treba reći da je tu opet onako
vidi se taj Cakovićev pečat, ja gledajući rezultat kao da sam gledao utakmicu, jednostavno dovoljan je podatak samo da kažem da je Stara Pazova, odnosno Jedinstvo, imalo samo tri loša prijema na cijelom meču, dakle u četiri seta, od toga je jedan bio as Sare Carić, tako da apsolutno je jasno šta je bio najjači adut Pazovčanki na tom meču. Naravno, poenterke onako po navici, dakle, Tica 23 poena, naravno, apsolutno dominantna, Kockarević 16 i Veronika Đokić 12, toga 4 bloka, to je zaista vrlo, vrlo dobar učinak. Što se tiče Denta, svelo se, izgleda sve na Saru Carić sada po njenom povratku, onako baš i dobija očekivano najviše lopti, ali jednostavno je imala je i vrlo solidan napad, 43%, to zaista nije loše, ali eto i 7 puta izblokirana, tako da je jasno da je Pazova imala dobar plan za ovu utakmicu, eto to se isplatilo sa pobedom i naravno sada mislim da je negde, ajde, predviđamo sigurnu pobedu, ako možemo tako da kažemo, protiv Spartaka u sredu, eto to bi bio skok na prvo mesto. Dakle, isto pobjeda i poraza kao Železničar, imati dva boda više, tako je. Da, ali dobro, ajde sad kad si spomenuo, eto, i Henu koja i Jovanu Cvetković i tako dalje, ajde, oni moraju da prođu taj period rekonvalescencije koji je malo duži, ali eto, meni, ja stičem utisak da, ajde, sa njih dve u punoj snazi, pa možda bi to onako bio i drugačiji rezultat sad, ne znam da, i već kad se one budu vratile tamo negde pred play-off, ja mislim da stvarno Tent može da pomrsi dosta računa ovim trenutno ekipama koje slove za favorite, da kažem. Dobro, negde smo pričali da je Tent objektivno peti i mislim da će da ostane na petom. Da, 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 čini se da su sad zakucani. Da. Cementirana peta pozicija, da. Bez obzira na sve, tako da njoj ne gine mečevi sa Ubom ili sa Crvenom zvezdom. A meni se čini da Crvena zvezda njima odgovara kao, ne znam sad da li grešim, ali znam da su svi mečevi tu bili vrlo gusti protiv Zvezde. Tako je, ali treba da kažemo da Zvezda ima u naredna dva kola, gostuje Spartaku i dočekuje Klek. U zadnjem kolu gostuje Jedinstvu, ali sa druge strane Ub ima nešto teži raspored. Dakle, ajde, čeka Partizan, zatim ide Lajkovcu, to će biti jedna preozbiljna utakmica, i posljednjem kolu igraju Ub i Tent, tako da možemo eto već nekada dobijemo neku predstavu kako će se odvijati situacija u samom play-offu, ali sad da je Ub naravno mnogo, mnogo jači. Tako da ja lično ne očekujem neku promenu na tabeli, tako da eto, predviđamo da će Ub i Tent igrati u četvrtfinalu. Da. Da, mislim, može da se desi sve, naravno, tri meča su puno. Ajde, eto onda i da prokomentarišemo taj veliki derbi koji smo gledali na RTS-u između Crvene zvezde i Uba. I eto, da, onda polako da uvodimo Jozu. Pa šta da kažem? Šta reći tu? Ub je dobio, u svakom slučaju, da. To je velika pobjeda. Meni je izuzetno drago, moram da kažem odmah sada, zbog Ilje Ranković, eto, koja je, pričali smo sa njom, da, u ovom podcastu, eto, ona je negde i napomenula kakvih problema zdravstvenih ima i to nije od juče, to se već dugo, dugo vuče. Odigrala je svih 5 setova i treba reći da je imala 48 lopti u napadu. To je onako, što bi se reklo, za njeno rame trenutno jedan izuzetan uspeh. Ub je bio bolji u bloku, u svakom slučaju, čak čini mi se i na servisu, svakako. Sjajna partija Ljubice Kecman. To je ono što smo, zapravo Ljubicu vrlo često zaboravljamo. Ona nikad nije ni bila igrač, ako ćemo realno, onako koja će skrenuti svu pažnju na sebe još iz doba Zvezde nekada. Ali kao jedan vrhunski klubski igrač, treba reći da je ovo bila jedna fenomenalna partija. Dakle, brojke Ljubice Kesman su sledeće, samo sekundu. Dakle, 23 poena ima. Napad 37-19, dakle 51% napada. Dva bloka, dva asa, 41 prijem Ljubice Kecman, samo tri greške ili tri pomerena prijema. Tako da to je jedna vrhunska partija. Sa druge strane, odnosno sa strane Zvezde... Ali čekaj da spomenemo i Sofiju Medić, koja se iskazala na poziciji korektora. I to je možda bilo neko iznenađenje Marijane Boričić, ja pretpostavljam u ovoj ekipi, jer su svi očekivali Slađu Erić da debituje u prvenstvu. Da, tako je, tako je. A dobro, mislim, Sofija sa svojim iskustvom,
koja eto ima i naravno i ovaj inostrano iskustvo koje zaista nije malo. Ona se izuzetno snašla. Ok, vidimo, tu je bilo neki grešak, ali to je prosto, što bi se reklo, onako na prepade. Ovo je urađeno, to je bilo veliko iznenađenje, zato je Ubi negde poveo 2-0, onako, pa, da kažemo, pa možda i donekle neočekivano, ali njene cifre su sasvim korektne, 41% napada, to je, to je veoma, veoma, veoma dobro. 15 servisa, jedan as bez greške, tako da i te stvari treba negde pomenuti. Ukupno 15 poena. Što se tiče Zvezde, nije igrala Ana Lazarević ili Živojinović, kako nam je draže. Nisam ti čuo, sam nešto rekao. Da, Živojinović, da. Da, ovaj, mislim, to je u startu hendikep. Zato ovaj meč ajde, možda nam ne pokazuje realnu sliku, koju možemo da očekujemo kasnije. Ali, eto, u svakom slučaju, mislim, jedna podela bodova, možda i najpravednija na kraju krajeva. Eto, i gledali smo jedan interesantan meč, vrlo neizvestan, 0-2 do 2-2 i onda na borbe u petom setu, tako da naravno ponovo Jelena Lazić, Dana Bošković i evo sada ovoga puta 16 poena Božice Marković. Jeste. 24-13 napad. Ali dobro, pazi, meni je onako i zazvučalo prošle nedelje kad si ti komentarisao, to jest dao komentar na utakmicu između Tenta i Železničara i tu primetbu da, eto, možda i nije došlo u pravi trenutak nakon velike pauze i kada znamo da ekipe forsiraju tu neku kondicionu pripremu, teretanu i tako dalje. A i sad deluje mi da ekipe dosta imaju problema, evo ako pogledaš i statistički, a i videli smo, dosta imaju problema na prijemu. I nekako su im tvrde ruke, čini se da je to i dalje odraz. Da. Jedno se tvrdi, znamo dobro kako se to radi, dakle to je ono što bi se rekao poludivljačka teretana. Jednostavno to je takav period sezone i to igrači dobro znaju. Ok, neko lakše prođe kroz to, neko teže, nema veze, ali kažem, to se sve radi planski, to su ti takozvani mikrociklusi, ali sad da ne ulazimo baš previše u materiju. Da. U svakom slučaju dolazimo do toga da će sve ekipe zapravo dostići neki vrhunac, planirani vrhunac, tačno kada bude trebalo i onda to garantuje ozbiljne utakmice. Jeste. Zaista ozbiljne utakmice. Evo, samo da se na sekund, ja bi se pozabavio samo na sekund da vidimo utakmice sledećeg kola. To je jako važno. Pre svega, utakmica između Inđije i Tenta, ja ću to probati da odem da vidim. U svakom slučaju, jer eto, postoji neka luda matematika da Inđija bude i peta, ali ajde, pre svega bi da vidim Tent kako to izgleda pred sam play-off. Mm-hmm. Što se tiče ostalih utakmica, mislim da negde imamo, ajde da kažem tako, unapred otvorenu situaciju, ali ajde, ne smemo ništa da pričamo napred, već smo znali da pogrešimo, posebno ja. Da, u ovom kolu si ovako u najavi imao... Malo, ali dobro, ali generalno stvarno su bili neočekivani rezultati, mislim, generalno govoreći, yes. Pogotovo, ćemo, da, to ćemo, da, da, da. Ajde, ništa, eto, završili smo ovu priču u prvom delu. Eto, nadam se da smo bili na visini zadatka i da je našim gledaocima i slušaocima, pošto smo anketirali na Instagramu, više nas ljudi sluša nego gleda, eto, da ne veruješ. Ali, eto, Pogledam sad monitor, mislim, apsolutno verujem. Da, nismo toliko lepi, ali poradit ćemo, da, i na našoj prezentaciji u buduće. Ali šalo na stranu, evo, najavljeni gost Ivica Jeftić, popularni Joza, je sa nama u sledećem trenutku. Pričamo o muškoj superligi, Spartaku i generalno pomalo i o reprezentaciji. Evo, specijalni gost u 14. podcastu na mreži je Ivica Jeftić, popularni Joza, trener Spartaka iz Subotice. Komentarišemo, evo, mi od početka sezone da je Spartak zaista jedno od najprijatnijih iznenađenja u ligi. Evo, ekipa je stabilna u vrhu tabele, stigla je sjajna pobjeda protiv Crvene zvezde. Ali evo, pored toga, evo, Joza je bio i vrlo zaposleni i tokom ove pauze u januaru. Održao je i jedno lepo predavanje na seminaru za vojvođanske trenere, to smo isto ispratili, svaka čast. A evo, stiglo je stvarno čestitke i imenovanje u stručni štab muške seniorske reprezentacije. Tako da evo, Jozo, tebi je zaista srećna ova nova godina ispala, je li tako?
Lepo je krenulo, samo i ja kao i svi da pohvalim ovaj podcast koji stvarno ima smisla i stvarno je pun pogodak za ovu sezonu. I iskreno da kažem, ja kao trener nisam propustio ni jedan, sve sam odgledao i baš mi je drago što je Savez pokrenuo takvu priču i nadam se da ćete nastaviti u ovom ritmu, što bi se reklo. Hvala. Evo, ajde sada, mi smo pričali ovako što se kaže neformalno i već smo prošli s tobom što šta u razgovoru, tako da ne znam sad ni kuda da krenem. Ajde Rile, pošto si ti krenuo da vodiš ovaj razgovor, ajde, odakle da krenemo? Ja, krenemo od početka. Ajde, od početka. Ajde, ispričaj nam, evo, mi smo imali nezvaničnu priču ovdje napred, dakle ima tih nekih sajtova, jel da, gde gledamo neke podatke. Ajde da krenemo od početka tvog, mislim, to je jako interesantno. Ovdje stoji da je prvi klub Lučus Podgorica. Pa, neka počne demanti. Da, moramo odmah da demantujemo. Nije prvi klub Budućnost Podgorica, iako odatle vuče mnogo lepe uspomene i mnogo lepo sećanje. Moj prvi klub je odbojkaški klub Mladi Radnik iz Požarevca. I tamo sam počeo u mlađim kategorijama, odnosno krenuo sam u osnovnoj školi kod Slaviše Stevanovića, koga moram da napomenem, koji je bio moj, ajde da kažem, prvi učitelj i kod njega sam naučio te neke prve odbojkaške korake i svaki put kada pričamo o odbojci, ja moram njega da napomenem, jer da nije bilo njega, sigurno ne bismo ni sad pričali. Ali ajde da krenemo od tog profesionalnog dela kada sam počeo, to je 99. godina kada sam zaigrao za seniorski tim Mladog Radnika. Tamo sam se zadržao do 2002. godine i onda je usledio poziv od Budućnost Podgoričke banke, gde je trener bio Igor Kolaković, predsednik kluba Mladen Brenović i sportski direktor Ivica Adžić, koje sve moram da napomenem, iako gledaju, moram da ih pozdravim. U Podgorici se zadržao do 2006. godine i kao što sam rekao na početku, vučem vrlo lepe uspomene gde smo uspjeli da osvojimo dve titule u to vreme prvaka Srbije i Crne Gore. Igrali smo dva finala kupa, dok sam ja bio tamo nismo uspjeli ali opet ostaje to finale. Posle toga kreće ta inostrana karijera gde sam otišao u Hipo Tirol, Innsbruck, tamo sam se zadržao godinu dana, pa sam otišao u Mers, to je iz Nemačke ekipa, tamo sam bio sa Nikolom Rosićem i sa Aleksandrom Ljubičićem u istoj ekipi. Igrali smo jednu veoma zapoženu ulogu te godine u prvenstvu, gde te godine i Friedrichshafen osvojio Ligu šampiona i gde je nemačko prvenstvo bilo izuzetno jako. I igrali smo u ekipi gde su igrali i Georg Grozer i Lukas Kampa i Vido Gercen, znači to su bili sve igrači koji su bili sa mnom u ekipi i sad kad pogledate, kad se vratite nazad, to je bila jedna veoma ozbiljna ekipa. Da, Grozer danas igra. Pa da, pa i Lukas Kampa, koliko sam vidio u Poljskoj je tamo igra. Posle toga imao sam tu nesreću da sam operisao rame 2008. godine i napravio sam pauzu godinu i po dana, gde sam iskreno kažem razmišljao šta ću dalje, da li da se vraćam, da li da nastavim da se borim, ali znajući sebe nisam odustao i 2008. godine na devetu uspevam da se vratim i da zaigram ponovo za Mladi Radnik u svom matičnom klubu. Onda je usledio poziv iz Dohe, Katara, tamo sam odigrao 2009. 10. 10. 11. Iran, 11. 12. Katar ponovo i onda sam od 2012. do 2017. godine igrao u Mladom Radniku i tu sam završio svoju karijeru. I počeo ovu drugu. Ajde, kad si već pomenuo tu povredu ramena, imali smo pre par podcasta i Ilju Ranković, koje opet je pominjemo danas.
Zanima mene, ajde, iz tvoje perspektive, eto ta povreda, mislim, to je onako možda i najgora povreda koja može da se desi u odbojici, ipak je rame nešto posebno. Kako je tekao taj period? Kako si ti zapravo odlučio da posle svega, eto, da nastaviš još? Mislim, to nisu lake situacije i, ajde nekaj da kažemo, i možda savjet nekim mlađim igračima kako da se nose sa nekim sličnim stvarima koje, eto, mogu da se desi. Pa sport i odbojka je takav posao da uvek može da se desi nešto neplanirano. Što se tiče ramena, vi kad pogledate, sad ću malo da vam opišem, ono, rame je najkompleksniji zglob gde može da ide u svim pravcima. Ono, kad pogledamo koleno ide napred-nazad, lakat ide napred, ne može da se vrti u krug, ne znam. Rame možeš da pomeraš u svim pravcima i on je obuhvaćen sa mnogo tetiva, sa mnogo mišića, sa mnogo nerava i ja kad sam imao tu operaciju ramena, to je operacija koja je trajala skoro 5 sati. Ono. I po tome se vidi da je to bila jedan ozbiljan zahvat. Onda taj oporavak, kada sam izašao iz bolnice i kada sam počeo da se oporavljam, nije bio ni malo lak. I kao što smo vodili razgovor na početku, pre nego što smo se uključili, rekao sam da sam razmišljao o tome da li da nastavim, da li da krenem nekim drugim poslom da se borim. I ono što mogu da kažem za te mlađe sportiste i mlađe odbojkaše, da je najlakše da se čovjek preda i da kaže ja ne mogu ili ja neću ili ja ne znam. Znači, to sam i ja mogao da kažem. Ali sam uspeo da budem iznad te situacije i nastavio sam da se borim. Jeste to dugo trajalo, godinu i po dana, ali sam na kraju uspeo i nastavio sam da radim ono što najviše volim, a to je da igram odbojku. Hajde sad odmah nam onda i opiši kako je izgledala, odnosno ta tvoja tranzicija od igrača ka treneru. Da. Verovatno, kao što već znate, mi smo, mladi radnik je, ajde da kažem, ima tu lepu tradiciju da je dugo u Superligi i da igra, ajde da kažem, i godinama unazad neku ozbiljniju ulogu u našem prvenstvu. Imali smo taj kiks gde smo ispali 2015. ja mislim, iz Superlige i onda smo dve godine pokušavali da se vratimo i uspeli smo 2017. Znači, ja sam bio te dve godine proveo u Mladom radniku i bilo je zaista teško. Mnogo je teže da klub ispadne iz Super lige nego da se vrati u Super ligu. Prve godine nismo uspeli, druge godine smo uspeli i onda, pošto sam već bio tim nekim, ajde da kažem, poznim odbojkaškim sportskim godinama, gde je moje telo počelo da trpi ozbiljne napore, kad smo uspeli da se vratimo u Superligu, ja sam onda sam sebi rekao, sad ćeš da odmoriš jedno 3 meseca, nećeš ništa da radiš, pošto si uspeo u onome što si želeo, i onda kad krenu pripreme u avgustu, onda ćeš krenuti lagano i da odigraš još jedno, dve superligaške sezone i sa time ćeš završiti. I tu sam napravio najveću grešku, što nisam smeo uopšte da stane. Znači, vi kad radite neki posao ceo život, najgora stvar je da se zaustavite i da to ne radite, ili da napravite neku veću pauzu. Onda kad sam pokušao da se vratim, tu sam i nabacio 5-6 kilograma, pošto sam se maksimalno opustio. I kad sam se vratio, onda su počeli problemi sa kolenim. I onda probao sam, nisam uspeo i odradili smo te snimke magnetna rezonanca, onda je magnetna pokazala to što je pokazala i onda uz konsultaciju sa doktorom Darko Nikolićem, koji je doktor u Mladom radniku, došli smo do rešenja i odluke da ja ipak ne nastavim tu odbojkašku karijeru. Ali u to vreme je Dragan Bonić isto bio trener u Mladom radniku, gde smo mi sarađivali, bili smo prvo saigrači, pa mi je bio trener, a onda me je on pozvao da mu budem pomoćnik u Mladom radniku, gde sam ja to prihvatio i tu je krenula ta neka moja trenerska karijera. Posle toga Dragan je otišao u Novi Pazar, došao je Milan Đuričić iz Gradišta, gde sam ja nastavio da,
da mu pomažem i da budem pomoćni trener. I to su ljudi kojima isto dugujem veliku zahvalnost i pored kojih sam mogao mnogo što šta da naučim i bez kojeg sigurno ne bih bio ovde gde sam sad. Da, ide sad je, evo, Rile, ti pitaj, ovo idealan možda trenutak pre nego što pređemo na Spartak i ovu sezonu, eto, da pitaš i to što tebe zanima. Pa eto, mislim, to je baš ta priča, to sećamo se te prošle sezone i svega što se izdešavalo. Možeš li da nam približiš malo, eto, ja opet, kad kažem tvoje ime i prezime, ja automatski pomislim na Mladi Radnik. Eto, mislim, i obrnuto, iskreno. Pa me zanima, eto, da je približiš i nama i našim gledalcima šta se zapravo dogodilo, odnosno kako je došlo do prekida cele priče. Da, pa iskreno da kažem, ja Mladom Radniku mogu da budem samo zahvalan. Prvo, zahvalan zato što su mi dali šansu da počnem tamo da radim kao prvi trener. A onda moram i da im budem zahvalan zato što nismo nastavili saradnju. To je bilo na njihovu inicijativu, iako sam se ja nadao da ću ostati tamo pre svega zato što je to moj klub. Moj klub, kad kažem, mislim tamo gde sam odrastao, tamo gde sam igrao, tamo gde sam započeo da budem trener. Jednostavno nisu imali neka razumevanja za mene, nisu bili spremni da iscrpe mladog trenera, ali opet na kraju ovo sa Spartakom i Subotice ispalo je više nego dobro i tako da ja dugujem zahvalnost i zato što su me primili i zato što nisu hteli da me zadrže. A još veću zahvalnost moram da odam i ljudima iz Spartaka, Dušku Guslovu i Lazaru Markoviću i Tihomiru Banjaninu koji su me pozvali i dali mi tu drugu šansu. Retko ko dobije dve prve šanse, eto, ja sam dobio dve prve šanse i nadam se da koristim sada to maksimum. Čekaj, znam iz Žakićeve priče svoje vremeno, ajde, što kaže, opet onako iz nekog privatnog ugla, da je imao maksimalnu slobodu rada u Spartaku, evo, ono, je li to trend i dalje, pretpostavljam da jeste. Pa što se toga tiče, nije se ništa promenilo. Ono što je Žakić rekao, to i dalje stoji. U odbojkaškom klubu Spartak, u upravnom odboru su ljudi koji su se ne bavili sportom, nego ljudi koji su igrali odbojku. Znači, od prvog do poslednjeg čoveka koji vodi račun o klubu, to su bivši odbojkaši. Oni razumeju celokupno tu problematiku što se tiče odbojke. Šta je to što je najbolje za klub, šta je to što je najbolje za trenera, šta je to što je najbolje za igrače. I oni će u svakoj situaciji izaći u susret, normalno, ako je to u interesu kluba. Ako nije u interesu kluba, onda se sedne i razgovara se i priča se i donosi se odluka na tom, ajde da kažem, višem nivou. Ne odlučuje jedan čovek, ono, to mora tako i to će biti tako kako ja kažem i doviđenje. Znači, ovde se vrlo dobro postavljaju pitanja, znači, razmotri se, vidi se šta i kako i na kraju se donese odluka koja je maksimalno u interesu kluba. Mi ovde imamo uslove, već je Žakić to pričao, ja ću opet da napomenem, koji retko ko ima u Srbiji. Znači imamo tu Vojvodinu, imamo tu, ajde da kažem, možda i Crvenu zvezdu, ali retko ko ima salu i na kojoj može da računa 24 sata dnevno. Retko ko ima teretanu na kojoj može da računa 24 sata dnevno. Isto tako i rekvizite. Mreža, non-stop postavljena, lopte, gume, teretana isto naša, znači ni u jednom trenutku ne oskudevamo ni u čemu. Imamo šumu isto tu pored hale, tako da isto kad nešto zapali idemo trčanje i to je to. Da, ajde, ajde sad, samo to nam je interesantno jer mi, eto, i ti sam znaš u ovim podcastima, često možda ajde i preterano hvalimo i kvalitet naše lige i eto prvenstvo i ajde da kažemo i to što sad više ekipa ima koje su konkurentne i za najviši plasman i da se ne mogu baš, evo to Rile najbolje zna, ne može baš da se proceni i pogodi uvek ni rezultata ni pobednik. A eto, ti imaš to iskustvo igranja u našoj ligi od ranije, evo sada si i dalje na terenu. Kako tebi deluje sada, evo, ova liga danas u odnosu na, eto, neku ligu, da kažemo, pre? Gde si ti igrao?
Pa prvo ću reći, jeste kvalitet otišao gore. Ali ni to nije slučajno. To je bio jedan mukotrpan rad gde su sve strukture bile uključene. Znači, ajde da kažemo, od čistačice do predsednika Saveza Zorana Gajića. Znači, sve to moralo da se dovede u neki red i da se to pokrene i zbog toga je, ajde da kažem, svake godine nije to bilo da se odjednom otišlo gore, nego stepenik po stepenik, 5% po 5%, korak po korak. I to je pružilo neku stabilnost svemu tome. Jer vrlo dobro znamo da ako se naglo ode gore, da može isto tako naglo i da se padne. I meni je drago zbog toga što svake godine, ajde da kažem, za korak idemo u napred. Jeste to drugačije kada sam ja bio. Kada sam ja bio, ni kvalitet nije bio ovakav. Bilo je dosta mlađih igrača koji su samo sticali iskustvo ovde i jačali, onda su išli u inostranstvo i jurili za novcem, ono, što je bilo normalno. Sada su se neki iskusni igrači vratili, a ni oni se nisu vratili slučajno. I liga je kvalitetnija i više para ima i mnogo više mogućnosti. Tako da, srećan sam jednostavno što radim sad u ovom vremenu kao trener, jer i nama je olakšan posao. Znači, kad možemo da razmišljamo o tome da možemo da dovedemo nekog kvalitetnijeg igrača koji će da nosi igru našeg kluba. Tako da, jeste drugačije, ide se napred, nadam se da nećemo stati na ovom. A što se tiče prvenstva, to je drugi deo pitanja, što se tiče prvenstva, izjednačeno od prvog do šestog mesta, ja ću samo da kažem, neverovatno. Znači, nije realno. Barem ja to tako, ja gledam tabelu i gledam Zvezdu, gledam nas. Znači, mi može da se desi da dobijemo svih, ajde da kažem ovaj drugi deo, svih pet utakmica da dobijemo da budemo prvi. A isto tako može se desiti da dobijemo svih pet utakmica da budemo šesti. I sad, nemam pojma, ne znam koju kalkulaciju da napravimo, od koga da izgubimo, koga da dobijemo. Ali recimo sad... Znači, nisam krivo što sam promašio, jel? Kako? Mislim, nisam krivo što sam promašio prognozu. Ma ja se uopšte ne ljutim kad ti promašiš, nego mnogo često promašuješ. Neka, to su mi mnogi rekli, prate im na namjeru i imaju kontra. Sluše, ali moram da kažem da nas ozbiljno motivišiš. To je bio cilj cijele priče. To je to, da. Jer vidi... Da, nekad malo isprovociramo, eto, reakciju nekih ekipa koje kad čitaju, ja sad će oni da vide kao ono ko nema pojma. Ali, ajde... Ja sam siguran sam da će Niš da te razbije sledeće kolo. Ali evo, da vidim. Znaš kako, sad smo komentarali u kancelariji. Sad verovatno Marko misli da ćemo i Niš iznenaditi u Nišu. Tako je. Veliko iznenađenje u Nišu, Spartak pobedio Niš. Tako je. Ajde, vidjet ćemo kakva će biti prognoza u četvrtak. Ajde da mi ne pobegne misao sad kad si to rekao. Ajde, ali koliko sad tu ima? Znamo da je tamo u hali u Dudovoj šumi jedna od najboljih atmosfera stvarno u našoj ligi, da stalno imate i pune tribine i bubnjeve i navijanje i tako dalje. Koliko to vama daje prednost u odnosu na druge ekipe, jer čini nam se nekako da ajde ni taj više domaći teren, evo vidimo i Mladi Radnik, kao što smo ga skoro spominjali, oni izgube kod kuće, dobiju Vojvodinu na strani, mislim to, i sad vizavi tog nekog play-offa, to opet taj domaći teren ne mora mnogo da znači, ali čini mi se da Subotici prilično znači. Pa, meni je krivo sad što više ljudi, ajde kažem, kao što je Marko Ristić, kao što su ljudi koji prate baš odbojku i više novinara, nije bilo sad kad smo igrali protiv Zvezde. Jer to je ambijent stvarno bio kao da je neko final. Pustili smo na YouTube-u, da, kolege iz Subotičke, baš i u Eko televizije su nam poslali, pa smo stavili to i na naš YouTube, stvarno neverovatna atmosfera. Oni, isto moram da pohvalim Danijelu sa U Eko televizije. Jeste, Danijelu pozdravljamo ovim putem, da. Rad, to je posao i, ali što se tiče te atmosfere, puna sala, bubanj, u svakom trenutku, mi smo gubili od Pazove 2-0 kad smo igrali kupi, onaj set 25-5, ono što smo izgubili. Znači, nijedno trenutka nismo osetili da publika nije uz nas, znači, kad menjamo one strane, pošto je sve tu blizu, znači, to je podrška u svakom trenutku.
Evo sad je bio Igor Žakić, ono, verovatno je dosta ljudi došlo i zbog njega da i njega isprate i ovaj, ima i on ono, i rodbinu i prijatelje i sve to. I atmosfera je stvarno bila ovaj, izvanredna. Što se tiče tog domaćeg terena, da li je prednost ili nije? Jeste specifična malo sala u Subotici, ovaj, u odnosu na druge sale. Druge sale su ili male ili velike. Naša sala je niti mala, niti velika. Sa jedne strane tribine, sa druge strane zavesa. Sa jedne strane plafona 15 metara, sa druge strane plafon 7 metara. Ono. I to je te, ovaj, kad dođu protivničke ekipe, kad treba da pohvataju koordinate, dizač kad diže sa jedne strane vidi tribinu, sa druge strane zavesa, ono, pa ne može da pohvata. Server sa jedne strane kad podbacuje loptu vidi plafon, sa druge strane ne vidi plafon. I mi crpimo tu energiju iz te sale i nama to znači sad kako i u drugim salama, ovaj, to se sad malo izjednačilo, ono, zato što su se vratili iskusni igrači koji ne mare mnogo za to. Ali opet i ti iskusni igrači kad dođu u Suboticu, ovaj, nije im se jedno. Nije lako. Da. Ajde, Rile, sad sa malo ovim ovako, tehničkim pitanjima. E, pa ne moramo puno budemo tehnički. Znači, ajde sad ovako. Kažeš, pratiš podcast, tako da si čuo sigurno naše priče. Mi smo i dalje ovaj, onako fascinirani zaista Spartakom. Ponavljam, znamo kako je to, kako je se radilo. Znači, nastavljeno je manje više u istom ritmu. Evo, vidimo rezultate. To je ekipa, ako smijem tako da kažem, koja ima zaista nekoliko kvalitetnih igrača, iskusnih igrača, ali to nisu, opet izvinjavam se napred, ali to nisu vrhunski igrači s obzirom kakve rezultate pokazuju. Da. Ne vidi naravno i tvoj pečat, to je neupitno. Zanima me kako vi funkcionišete, kako imate 9-5? I kako ćete verovatno imati do kraja još 3 ili 4 pobjede? Kad pogledamo kakav nam je raspored, mi se iskreno nadamo da će to biti i više od ovoga što imamo sad. Da se vratimo na početak pitanja. Znate da je Igor Žakić ovde radio. I ja kad sam došao ovde, ja sam imao odličnu podlogu. Znači, Igor je isto mlad stručnjak, ambiciozan stručnjak koji ništa nije prepuštao slučaju. I ovaj, ja sam došao ovde, nisam počeo da radim od nule. Znači, imao sam neku podlogu, ja sam samo nastavio i nadogradio to što je on radio. Sad kroz priču sa igračima i sa Kecmanom i sa Lakovićem koji meni pomažu, često pitan kao kako je to Žak, da li ovako, da li onako, kako je pričao, šta je radio i sve to. I oni mi kažu, znači u nekim situacijama smo bili, ono, slični smo, u nekim situacijama je to skroz drugačije. Tako da imao sam tu sreću što je on bio tu i što sam njega nasledio. Što se tiče šta je to što mi radimo, pitanje je bilo, nemamo zvezdu u timu, tako nešto. Recimo, nema. Da. Nemamo zvezdu, ali imamo tim. Znači, držimo se toga i ja uvek kad pričam sa mojim igračima, ja im kažem kad nešto krene po zlu, ja pričam sa njima i ja im kažem, ja bolje korektora nemam, ja bolje dizača nemam. I oni su za mene najbolji na svetu. Ja se prema njima ophodim tako kao da su oni najbolji na svetu. I tako crpim neku energiju iz njih i oni znaju da se kod mene radi i da treninzi traju i po 2,5 i više od toga. I kad su umorni, da to meni imam razumevanja, ali jednostavno kažem, pa šta si očekivao, da treniraš a da ne budeš umoran? Šta očekuješ, da odmaraš, a da odeš na utakmicu i da odigraš utakmicu? Pa ne može, mora da se radi i iza svega stoji samo rad. Eto, to je baš sam danas imao prepisku sa Bonićem i otprilike je Draga rekao, pitao je obavezno kako je u stvari stekao poverenje igrača. Mislim, ti si tu, ajde da kažem, tek nešto stariji od velike većine manje više igrača. I nekako se vidi da tebi igrači veruju i da to funkcioniše onako
glavom na parket ako treba. Pa, evo, moram da vam ispričam isto sa, večeras šta se izdešavalo na treningu, pa ću probati na osnovu toga da zaključite kako oni to meni veruju. Ovaj, imamo i mi nesuglasice, imamo i mi situacije gde se i meni ne sviđaju neke stvari, a gde se i igračima ne sviđaju, ovaj, ta neka povratna informacija od mene, isto i oni među, između njih, ono, jer to je opet 14-15 ljudi na treningu, znači neko dođe nervoza, neko dođe glada, neko dođe da mu se ne trenira i sve to. I evo večera smo došli u situaciju, mi sutra igramo za nas bitnu utakmicu gde smo, ono, bukvalno hteli da posle sat vremena kažem, ajde, završavamo trening, nećemo više da treniramo, ne mogu više da vas trpim, ne mogu više da vas gledam, ali onda napravimo pauzu i onda kažemo da samo rado možemo da dođemo do rezultata i ovaj, skupimo se svi. Kad se završi trening, evo sad kad se završio trening, ja sam imao osjećaj da mi nikad složniji nismo bili na kraju treninga, a na početku treninga smo hteli da se on. Znači, mora da postoji to neko uzajemno poštovanje, mora da postoji poverenje. Jednostavno kao u braku, razumevanje. Znači, isto kao sa ženom, ako hoćete uspešan i dobar brak, morate da verujete, da poštujete i da razumete. Isto tako i na treningu. Znači, mi jedni drugima verujemo, mi jedni drugi poštujemo i imamo razumevanja. I ja sam kad god me nešto pitaju da li nešto može. Može. Znači, sve može. Ali kad dođemo na trening, ja očekujem da mi ti vratiš ono. Znači, ne pitam te onda da li hoćeš ili nećeš, nego moraš da mi vratiš. Tako da tako stičemo neko poverenje i mislim da je to, ajde da kažem, taj neki uspeh koji nas nosi. Dobro, ovo je sad 3-0 sa Zvezdom. Molim te, ono, pojasni. Ovaj, imali... To je iznenađenje, objektivno gledano, to je iznenađenje. Pa, imali smo, kako za koga? Dobro, ajde. Da. Prvo smo imali problema, ono, kao što su i svi imali problema i zbog toga smo i morali da odložimo utakmicu sa Partizanom i da se zahvalim Bojanu Janiću i upravi Partizana što su nam izašli u susret, mogli su da kažu da neće odložiti, ali su ispali fair i odložili smo tu utakmicu. A što se tiče, imali smo dovoljno vremena prvo da se izlečimo, pa da se odmorimo, da se igrači, ajde da kažem, dodatno regenerišu, njihovo telo da se oporavi. I onda kad smo se skupili, rekli smo, dovoljno smo odmarali, sad više nema, moramo da nastavimo da treniramo jako i bezkompromisno. Spremali smo se za tu utakmicu. Svi smo bili u službi kluba. Znači, od Kecmana do Lakovića, isto koji su moji pomoćnici, Stojan Radulović koji je skautirao Crvenu Zvezdu, uprava koja je isto došla da nas podrži, da nam da dodatnu snagu. I isto tako i ne mogu da zaobiđemo, da ne kažem, da nas i Žak isto motivisao, jer opet on je bio ovde 7-8 godina i igrače koje je vodio i mislim da je i to bila jedna snaga koja nam je dobro došla i uspeli smo da pobedimo Zvezdu. Znači, stvarno smo dobro igrali i kada smo u nekim situacijama gubili korak za Zvezdom, nismo gubili fokus i znali smo tačno šta hoćemo. Tako da uspeli smo, iako je rezultat 3-0, utakmica je bila stvarno dobra, bilo je dosta dobrih odbrana, bilo je dosta dobrih blokova, znači igrao se i sa jedne i sa druge strane dobro odbojka, ali eto, uspeli smo da ih savladamo, ali opet to ništa ne znači ako protiv Partizana i u narednim utakmicama ne pokažemo stvarno taj neki naš kvalitet koji su, ajde, neki osporavali, ali mislim nezasluženo, zato što mi imamo, vraćam se, nemamo Zvezdu, nemamo Miljanca, nemamo Mlađu Bojovića, nemamo Parapunova, ali imamo tim koji svako za svako hoće u svakom trenutku da pogine. Dobro, šta si ti očekivao? Aj sad objektivno, pričamo 18 kola. Jesi bio zadovoljan sa 9-9 ili ne znam šta? Pa... Šta je šansa da imaš
na kraju 12-6 ili 13-5, sve jedno. Težit ćemo ka tome da imamo 13-5. Naravno. Da, ovaj, kad smo se skupili ovde i kad sam ja dogovarao sa ljudima iz Spartaka, neki cilj je bio da budemo šesti. Mi smo to već na polusezoni ovaj, ostvarili, kad smo imali 7-2, zato što se prvenstvo tako odvijalo da nismo mogli da budemo sedmi. Ovaj, i onda kad smo imali to neku zajedničku večeru pred Novu godinu, gde smo, ovaj, pre nego što smo otišli na zasluženi odmor, seli smo sa ljudima iz uprave i rekli smo da ne ide da sad stanemo kad nam se pruža mogućnost i pruža šansa da idemo još koji korak iznad. I iskreno da kažem, naš, u tom trenutku na polusezoni naše ambicije i naše želje su se pomerile da budemo četvrti. Ali mislim da ni to nije, ovaj, možemo i više od toga. Da, uz malo rasporeda... Da ne budem, da bit ću malo skroman. Nije to u redu. A, dobro, razgovarat ću opet play-off. Da, reci mi, ajde, kad smo već kod toga, ajde, igrali ste protiv svih ekipa, u principu protiv nekih i dva puta i više. Ajde, kako ti vidiš ove druge ekipe u smislu, ajde, ko je na tebe ostavio najveći utisak da bi mogao da ode do kraja? Ajde, na sad na stranu Spartak, ali otprilike, koga ti vidiš tu kao najvećeg favorita? Pa iskreno da kažem, ovo što Zvezda trenutno, što se nalazi na prvo mesto, i za mene to je iznenađenje. Pogotovo što su prošle sezone bili, ja mislim, sedmi, ili, ne, mi smo, Mladi Radnik je bio sedmi, oni su bili osmi. I što se tu nije tim nešto mnogo promenio. Ali jednostavno, opet moram da kažem, verovatno se promenilo dosta u načinu rada koji Igor Žakić neguje. Za mene su oni iznenađenje, to što su od početka do kraja, do ovog kola na prvoj poziciji. Isto vam kažem, ja očekujem da oni tu i ostanu, a i navijam za njih. Pa zašto navijam za njih? Pa zato što teško da mi možemo da zaposednemo na to prvo mesto, ali nadam se da će oni naše konkurente do kraja pobeđivati. Što se tiče Vojvodine, oni su nas navikli na uvek na najviše moguće rezultate. I ovo sad što se dešava sa njima, po mene je ostavilo neki negativan utisak, ali mislim da nisu još uvek pokazali stvarno ono što mogu. I siguran sam u to da će se oni na kraju probuditi i da će pokazati ceo svoj potencijal. Ono što se tiče Kragujevca i Ribnice, mislim da da su opravdali da su zaposlili mesto na tabeli koje su verovatno i zamislili na početku i koje im realno i pripada. Tu je Partizan koji igra dobro, imali su i oni neke svoje žute minute gde su uspeli da prospu neke bodove gde nisu planirali i koji im sigurno sad fale. Možda i protiv vas, jel tako, u Beogradu? Pa jedno od tu i koji dobio isto u Beogradu 3-1, tako da, ali vraćamo se na početak naše priče. Prvenstvo je totalna ludnica gde vidite i sami Mladi Radnik u Novom Sadu dobio 3-1 gde niko nije očekivao. Tako da, ko zna šta će se biti do kraja i ko zna koju poziv. Može Vojvodina da bude šesta, Subota i Spartak da bude prvi, gde bi to bila... to bi bila senzacija. Da. A evo, pazi, mi sad bijemo glavu ovih nedelja i prošle nedelje smo bili gotovi da otpišemo Mladi Radnik, da ih prežalimo skroz i evo sad oni dobiše Vojvodinu i sad nekako se potpuno otvara ta nova perspektiva u tom finalu kupa. Evo, i što si ti rekao, Partizan zna da kiksne, Mladi Radnik zna da kiksne, ali zna i da iznenadi kad niko ne, otprilike to ne očekuje. Kako ti sad vidiš taj duel u finalu? Šta bi mogli tu da očekujemo u finalu kupa? Tu može čovjek svašta da očekuje. Mladi Radnik ima Mlađu Bojovića, ima Aleksu Polomca, ima Ivana Krića, libera koji isto nosi. Doveli su sad Andonovića koji sigurno puno znači u toj rotaciji. Tu je Eremić koji je isto
vrhunski igrač za, za ovo naše prvenstvo. Tako da to je jedna utakmica gde može čovjek svašta da očekuje. Na primjer, Vojvodina protiv Zenita, šta je uradila? Jedna utakmica i iznenađenje. Ali ne bih ja tu, ipak bih više šansi dao Partizanu. Ne zato što me Mladi Radnik nije želeo, nego zato što stvarno... Zato što mislim da je Partizan kvalitetnija ekipa i popunjeniji su na svim pozicijama. Tako da mislim da Mladi Radnik ima jednu, dve slabe tačke, dok Partizan nema taj problem. Ajde, ja sad ne znam, ajde, imali smo stvarno taj neki trend, tako da kažem, da smo Rilej to ispomenjao donekle, ali hajde da eto ispomeneš te neke svoje igrače za koje smo konstatovali, hajde, nisu zvezde, ali mislim da zaslužuju da se spomenu. Evo i taj Musa Kone, i njega smo, čak smo s njim radili jedan intervju na našoj ligi, ali stvarno deluje da dečko onako vrlo jako udara i da, evo i sad je koliko imao, 20-ak poena, ja mislim, čini mi se. 20. Da, 20. Eto malo da predstaviš i tu svoju ekipu i kako se i on opet uklopio sa tim igračima i ko je po tebi tu neka glavna poluga te ekipe, jako ste svi zajednica, ok, kao što si rekao. Pa ajde da krenemo, pošto ste već pomenuli Musu, da krenem od njega. Musa, on je odigrao 4 utakmice za nas. Sve ostalo je bio povređen, ne znam, problem sa trbušnjacima, problem sa zadnjom ložom, boli ga zub, znači bukvalno patali smo se za glavu šta je s ovim čovjekom. A čovjek je odigrao 4 utakmice na vrhunskom nivou. I sad pošto je u tom nekom normalnom trenažnom ritmu već mjesec dana i samo se molimo Bogu da to potraje, da se ne požali na ne znam ja šta. I dobra je konkurencija na tom prijemu. Znači imamo Jungića, pričali smo na početku da je Žak sa mjesto korektora bacio na mjesto primača, da je po meni, a i to on pokazuje sad, prava stvar, gde se pokazuje da je pronašao sebe, koji je veoma stabilan. On je tu sad i kapiten i vrlo dobro se nosi sa tim. I ja njemu beskrajno verujem što se tiče i prijema, što se tiče to nekog odnosa svačionice i komunikacije između svačionice i nas u kancelariji stručnog štaba. Tu je Nikola Žugić, koga sam ja doveo, povuku iz Mladog Radnika i sigurno da mu nisam verovao i da nisam znao njegove kvalitete, ne bih ga zvao da dođe u Suboticu. To je jedan izvanredan primač koji u pola noći da ga probudite, sanjivog da će moći da doda bilo koji servis. Imamo Miljana Milovića, libera, koji dugo godina igra u Spartaku i koji ima dosta sezona i za sebe. To je naš najstariji igrač gde ja sam pričao sa njim i rekao sam mu, Miljane, ti nisi napadač, ti ne možeš da serviraš, ti ne možeš da izblokiraš. Ti si igrač koji može da se odbrani i da nam donese mnogo energije. I to me posebno raduje što od njega imam tu povratnu informaciju što se tiče te energije i što on tom energijom nosi našu ekipu. Imamo dizača Andriju Vulikića, koji je isto bio u Požecu, koji je još uvek igrač Mladog Radnika i koji ode kod nas na pozemici. I isto tako to je jedan, po meni, mlad igrač koji je vrlo kasno dobio šansu. Ali ovo je druga sezona tek da igra i ja mislim da on tek treba da pokaže svoj potencijal. To je jedan od retkih dizača koji ima i blok i odbranu i servis i dobro dizanje. To teško da ćemo naći u našoj ligi. Tu je isto Tumbas Aleksandar, koji je prvi deo sezone, koga sam ja silom prilika prebacio sa mesta srednjaka na mesto korektora, gde nismo imali izbor i gde je on, on je ratnik ovog kluba i
da nijednog trenutka nije postavio pitanje ili rekao ja to ne mogu, ja to neću ili ne znam. I tu sam iskreno prepoznao sebe iz nekih mlađih dana, gde je ono, kako trener kaže, idemo, ginemo, pa šta nam Bog da. Ovaj, i da nije bilo njega, sigurno ne bi bilo ovog rezultata. Ovaj, tu je Murad Khan, Pakistanac, reprezentativac Pakistana, koji neverovatan potencijal, ali što se tiče te neke komunikacije i što se tiče treninga, prvo oni tamo pitanje kako su trenirali, pitanje gde su trenirali. Jezik, znači dečko ne priča engleski, ne priča srpski, ne priča ni jedan jezik sem njihovog urdu, kako se već zove, pakistanskog jezika, i da je komunikacija svedena na minimum. I ja, iako on još uvek ne igra kako se od njega očekuje, ali ja za njega imam strpljenja, ja njemu verujem i mislim da će, ako ne do kraja ove sezone, početkom i odnosno sledeće sezone, pokazati sa svoj potencijal, jer ima neverovatne predispozicije. Marko ga je gledao u Novom Sadu i protiv Vojvodine, gde, ajde da kažem, jesmo mi izgubili 3-0, ali gde je on bio dobar. Namerno sam se uhvatio Vojvodine i ono zato što je igrao protiv ekipe koja igra na vrhunskom nivou, a on je pokazao da može sa tom ekipom da igra. Nama je teško sa njim, ali treba razumeti i njega da je njemu najteže. Ono, ne zna čovjek da objasni ni da odgovori. Kad ga nešto pitaš, ne zna da ti odgovori. Kad mu nešto trener kaže malo oštrije, ne zna da se posvađa. Ne zna da kaže kad ga nešto boli, kad mu nešto smeta. Ne zna kaže da je gladan čovjek. Jeste mu uplatili časove jezika? Daj da izguramo prvenstvo pa ćemo sa jezikom lokalno. Da ga ne opterećujemo sad sa tim. Za previše informacija. Jeste teško, ali strpljivi smo što se tiče njega. Imamo Pavlovića i Lečića na sredini, ono, na početku prvenstva, dok smo kuburili to, dok se Tumbas prilagođavao na mesto korektora, znati same da su nas srednjaci pravili po 20 poena, 15-20 poena, da je to bilo, ono, da nije neka greška, on. Tako da, to su ti neki igrači na koje se mi oslanjamo i na kojima se zasniva ta naša igra. Da ne zaboravim da spomenem i drugog dizača Markovića, drugog libera Pejića, da trećeg ovog srednjaka Dulića, Luku Tomčića koji nam je u Kragujevcu isto doneo tu prvu pobedu, gde kad smo imali dva povređena primača, gde smo otišli bukvalno sa 8 igrača i uspjeli smo da napravimo pobedu. Nadam se da nekog nisam zaboravio. Nestor koji se prošle godine povredio, a koji svaki trening sa strane odrađuje i koji svaki trening dolazi i pomaže kad god zafali. To je to. Sad stvarno nadam se da nekog nisam zostavio. Iako je, nadam se da se neće naljutiti. Neće se ljutiti, ali mislim da si ovako baš lepo opisao celu ekipu. Ja imam priča, da, čekaj. Izvini, kaži mi ono. Reci. Ne, mi sad, sad smo, čekaj, ono, dolazimo do onog glavnog dela u stvari, hoćeš ti Milane sad za... Pa, ne sad, ja ne znam da li smo završili, to htio da te pitam sa ekipom Spartaka, ligom i tako to, pa možemo da krenemo. Šta da ga pitam, bit će čovjek prvi na kraju izgleda, mislim, aj čekaj, čućemo se pred play-off pa ćemo polako. Dobro, nemoj da me malerišeš sad, bolje da kažeš da ćemo kupiti pa onda da iznenadimo. Dobro, onda si šesti, ajde, nek bude tako. Nek bude tako. Piše 3-0 za Niš tamo, i, pa ćemo lako. Ništa, ajde da vidimo sada kako se to desilo sa reprezentacijom, taj poziv od Igora, eto ti si s njim sarađivao još u budućnosti, to znamo, ajde malo nam to opiši kako je došlo do te saradnje, pa ćemo dalje. Pa da, svi znamo da je Boba Kovač bio selektor i da se to promenilo. I na kraju... Savez je odlučio da to bude Igor,
iskreno da kažem, ne bih se ni bavio ovim poslom da nemam neku ambiciju i da ne želim da grabim napred i verujem da većina mladih trenera da mašta o tome i da ima to nešto u sebi, pogotovo kad pravimo ovakve rezultate i kad se priča o nekom dobrom radu, da se očekuje da vas neko pozove. Da li je to kadetska, da li je juniorska, da li je pionirska selekcija, seniorska. Eto, ja sam imao sreće da mene pozovu i seniorske, odnosno Igor Kolaković, i to se desilo. Imali smo trening ovde u hali sportova i prvo mi je Igor poslao poruku da ako sam slobodan, da mu pustim poruku, pa će me on pozvati. Ja sam čim sam završio trening, onovo okrenuo sam se da ima nekog iza mene, pustio sam poruku i bukvalno kao ono, send, i bilo je posle 30 sekundi zvoni mi telefon. Igor zove, tu smo se prvo ispričali, ono, pitam, ono, Igor, otkud ja na severu, ono, Subotica, daleko, i tu smo, kao što sam vam objasnio, tako sam i njemu. Prvo sam mislio, eto, pitao me kao otkud ja, verovatno će me pitati za nekog igrača nešto, ono. Ništa, kad se to završilo, to objašnjenje šta kako ja u Subotici, i onda je Igor počeo da predstavlja svoj plan, svoje ideje, i na kraju je rekao da su tu Dragan Kobilski, Bojan Janić, i da bi on želeo da i ja budem u tom njegovom stručnom štabu. Objasnio mi je moju ulogu, koja bi moja uloga bila u svemu tome. Ja sam rekao, ok, bilo mi je lepo, bilo mi je ono prijatno, i ajde, sad nisam hteo da kažem, evo, ok, ja prihvatam, i to je to, dogovorili smo se. Ja sam onda malo počeo da se pravim pametan, i onda sam rekao, pa ne znam, da razmislim, da vidim sa porodicom, da vidim sa ljudima iz kluba i sve to. Onda sam došao kući, seo sam, i onda sam rekao, pozvao sam suprugu, tu smo pričali, i onda u razgovoru sa njom, onda sam rekao, pa koja sam ja budala? Pa čovjek će da pozove nekog drugog da ti razmišljaš. Onda rekao, Ivana, moram da završim razgovor. Ja rekao, posle dva sata zovem Igora, kažem, ja rekao, Igor, ja sam razmislio, ako se ništa nije promenilo i ako nisi našao drugog, ja prihvatam ona. Tako da, to je ta neka priča. Što se tiče toga. Ajde onda, da, ajde Rile, ajde ti pa ću ja. Mislim, velika stvar, to je svakako i ono, što smo rekli malo pre, neka vrsta potvrde tvog dobrog rada i dobrog izgleda tvog kluba i tako dalje. I vas treba da pitamo koja je tvoja uloga ili je to tajna? Pa, mislim da kažem, ne bih ja volao da pričam o tome. Ne pričam neko ko je iznad mene, pa sigurno ćete jednog dana saznati. Ali ne znam, opet ni Igor, ni Savez, šta su sve pričali, šta su sve rekli, pa da ne izlećem ja sa nekim informacijama, pa da posle nije to tako. Mi smo nešto malo promenili, a ti si već rekao. Pa da li ja ne vršim pritisak na njih, ono, da moraju da urade onako kako ja kažem. To ćemo mi, dobro. Da. Da, ali dobro, ajde, pričali smo, video si sam sa Igorom, i naravno, ajde, i on zbog svojih obaveza i posebno sada u poljskom prvenstvu i tako dalje, i sam je rekao da nema baš najbolji uvid u igrače koji igraju ovde, i sad pretpostavljamo mi da će to biti i tvoja uloga i uloga Kobilskog, da mu opet i preporučite neke igrače iz Super lige na koje bi trebalo obratiti pažnju i pozvati ih barem u taj širi neki spisak na pripreme. Pa eto, ajde sad, ajde, ne moramo u toj ulozi, ali evo, koga si ti ovako zapazio od igrača koga bi mogao da preporučiš sutra isto za reprezentaciju u tokom ovog prvenstva? Da, moram samo da, spomenuli ste Dragana Kobilskog, a niste spomenuli Bojana Janića. Jeste, znači. Janića, da. Njega smo isto ugostili pre par meseci. Da, pa jeste, Igor je rekao da nema tačno uvide, on je odavno otišao iz naše odbojke. Sigurno da je on to pratio, ali nije svejedno kad imate i vaše obaveze u klubu u kome radite i sad oko reprezentacije, gde morate da pratite i ostale naše igrače po
po ostalim ligama i on je, ne mogu da kažem da je prepustio nama i ja koliko sam upućen, Igor je pozvao sve trenere iz naše super lige i sa svima se konsultovao što se tiče igrača. Tu će sigurno da se napravi neka tabela i neko ukrštanja koje igrač najviše spomenut, na kojoj poziciji ono, i na kraju će Igor odlučiti da li će taj igrač biti pozvan ili neće pozvan. Neće biti pozvan. Ja neću da licitiram sa imenima, ni ja imam ko se meni sviđa, ko, za koga mislim da je dobar i sve to, ali neću ja da licitiram sada o tome, ne, kada bude izašao zvanično spisak, širi spisak ili spisak reprezentativaca, onda ćete videti, pa ćemo onda pričati o... Da, zato sam te ja pitao, ne u ulozi stručnog štaba reprezentacije, već tebe kao trenera Spartaka, ko ti je možda zapao za oko, a ko te pozitivno iznenadio, ili ono, ako eto, ono, ali pa, ako ne, ti je nezgodno, u redu je, nije nikakav problem. Opet, ne mogu da ne spomenem Miljanca. Da. Možda neko misli drugačije. Ja sam mislio drugačije. I sam vam kažem, pre dve godine kada je on počeo da bude u prvom timu Crvene zvezde, dve ili tri godine koliko, ja kad sam ga prvi put gledao i video, ja iskreno da kažem, nisam očekivao da će on doći do ovog nivoa. A nije da je došao do tog nivoa na kojem je sad, nego mislim da u njemu ima još mnogo potencijala da on pokaže još više. Sa njim mora da se radi i fizički i mentalno i da se priča i ono, i mislim da i Miljanac ima kapacitet ne da bude dobar odbojkaš, nego mislim da može da bude po meni svetska atrakcija, kao što sam ga pet, kao što, ne znam, kao što je Leon ili Leal ili ono, samo svojom pojavom kad se pojavi, on skreće pažnju na sebe. A plus je i dobar igrač. Tako da, ajde da kažem, samo ću njega da napomenem, iako ima tu i starih igrača koji možda zaslužuju, ali zbog svojih godina ne mogu da budu tu u reprezentaciji. Mi ako hoćemo da vidimo ko je tu koji možda i najviše zaslužuje svojim igrama i svojim odnosom i svojim profesionalizmom, onda treba Mlađu Bojevića pozvati i voditi ga na svjetsko prvenstvo. Ako ćemo istati. Da, da, to si upravo. Ali da, i ovo za Meljanca i nakon što nam je bio gost i pričali smo baš o njemu i stvarno smo svi konstatovali da ima ozbiljan potencijal da postane bukvalno svjetska zvijezda, da. Ali on je svestan dečko i sam, kako je rekao, da mora još mnogo da napreduje i to je dobro, pošto on sam za sebe zna da mora još dosta toga i da nauči i da popravi. Možda nije ni pametno baš, ajde da pričamo o svemu tome i da on to sluša, ali nadam se da je pametan i da je inteligentan i da to neće da ga sputa i da ga dignu neka nebesa. On je dečko koji stvarno mora da radi. Znači, on je... Jeste on da igra važnu ulogu u svom klubu i u našem prvenstvu, ali on na početku neke svoje odbojkaške karijere, koja može da bude veoma interesantna. Jeste. Ajde, evo Rile, možemo onda da pitamo nešto za aktuelne zvezde u reprezentaciji, eto. A dobro, to smo... To smo pitali Igora. Da je gledao, to smo negdje pričali sa Kolakovićem, ajde, to smo... Mislim, to negde znamo realno kakav je plan, barem za, eto, što kaže, godinu, dve ili već, u stvari, tri cijele koliko je potpisao ugovor. Mene zanima sad, ali pošto si pomenuo Mlađu Bojovića, to jeste mali skok sa priče o reprezentaciji, ali negde bi ja to za kraj ostavio i to je negde jeste ozbiljna tema koja i pitanje na koje mnogi nemaju odgovor. Zanima me tvoje mišljenje, eto, i ti si bio među tim igračima koji su u poznim godinama došli iz inostranstva posle neke epizode i tako dalje i igrali u domaćem prvenstvu, dakle pričamo tu i o Mlađi Bojoviću, pa mislim pričamo o Bjelici i tako dalje, to su sve vrhunski igrači u ovom trenutku. Kako je tvoje mišljenje, da li je negde pametnije, tako da kažem, ajde, pustiti njih da budu negde nosioci na uštrb nekih mladih igrača, odnosno kako negde ispregati situaciju, jer dobro znamo da i mlad igrač mora da igra i treba da igra. Pa, ajde ovako, mi moramo da imamo i iskusne igrače, iskusne dobre igrače.
jer i ti mladi igrači moraju da uče od nekog. Džabe, džabe ja kao trener ono da pokažem i da tera mladog igrača da radi ako on nema sa kim da radi na tom treningu. I ja mislim da je to dobar posao što su se vratili ti stari iskusni igrači, i Mlađa, i Bjelica, i Todorović u Ribnici, i Mirko Radević u Kragujevcu, i ne znam, i... Ima tu dosta ali sigurno se ni oni ne bi vratili da nije bilo one priče sa početka da finansijski to nisu mogli klubovi da izgure. A vrlo dobro znamo da je i Savez opet dosta pomog. Mlađa Bojović, opet mora, to je jedan fenomen, ali ja opet prošle godine kad smo njega doveli u Mladom Radniku, on je došao preko Mladena Majdaka, ne znam da li se sećate sigurno, na njegovu preporuku, i poslao je video i rekao je kao da ima jednog interesantnog igrača. Mlađa, kad je došao, gledali smo video, poke igrao je srednjaka, ali ono na video što je on radio, to je bilo neverovatno. Ja rekao, nek dođe i sve to. I onda te kad je došao, ja sam video kako se čoveku radi. To je neverovatan profesionalac, gde sad u ovim godinama kod njega nema promašaja ni što se tiče treninga, ni što se tiče ishrane, ni što se tiče oporavka, ni odnosa prema ostalim igračima, prema klubu, prema publici, prema protivniku. I to namerno sad kažem da, zato što mladi igrači od njega ne mogu da nauče samo kako se trenira, nego sve ove stvari koje sam napomenuo i to kako se on ponaša može da se nauči od njega. Pitao sam te, mislim, to apsolutno, to je te lepe stvari od velikaškog zanata i treba da uče od takvih ljudi kao što je Mlađa, na primjer, to znamo jako dobro i još iz vremena dok je bio ovde, dok je bio, mislim, aktivniji na srednjaku u Zvezdi i tako dalje, gde je uzao gomilu titula i kupova i svega, nego se stalno prepliče ta priča negde. Ajde sad, Mlađa je, to smo konstatovali, vrhunski igrač, to nema dalje. Možda među pet najboljih u našoj ligi, ako pričamo o svim statistikama i o svemu. Ali da li možda Mlađa ili neko drugi od tih starijih igrača uzima mesto nekom mlađem igraču, da li će mlađi igrač dovoljno napredovati time što samo, ajde da kažem, jače ili kvalitetnije trenira, a na klupi je za vreme utakmica. Jer znamo da utakmice, naravno, svakom mladom igraču najviše znači. Iskreno da kažem, ja mislim da trebamo da imamo iskusne, dobri igrače. Zato što taj mlad igrač može dosta da, opet ponavljam se, ali može dosta da nauči. Ja kao trener sad... Ja kad krenemo u taj pripremni period i kad svi stanemo na tu liniju, kad pričamo kako ćemo raditi, koje su ambicije, ja svima kažem, mi Mlađu nismo doveli kao prvo korektora. Mi smo Mlađu doveli kao igrača, mladog Radnika i kao korektora. A isto tako imali smo i mladog igrača na mestu korektora. Pa ko se izbori? Naravno. Svi startujemo sa te osnovne linije i ko bude izborio mesto za prvu postu, taj će i igrati. A taj mlad igrač, ako je pametan, on će i na treningu i pored tog Mlađe Bojovića ili nekog iskusnijeg igrača dosta stvari naučiti. Da, pa dobro, pa ono što kažu, primarni cilj ekipe je pobeda, i sad ako ti stari igrač donosi pobedu, naravno da će on biti, ali da, ko što Joza kaže, da, ali sigurno mladi igrači mnogo mogu na treningu da nauče od tih starijih iskusnih, mislim da je tu, da. Jeste. Da. Dobro, to znamo iz tvog primera, eto, i u tom Mladom Radniku, eto, ti si imao velike afinitete prema trenerskom poslu pred kraj karijere, to svakako, i kao kapiten si, mislim, realno bio tamo vođa tima, u svakom slučaju, tako da s te strane apsolutno stari igrači znači puno. Pa ja sam tokom čitave karijere nešto, evo i sad ovde u Spartaku i u Mladom Radniku dok sam radio, sve radim iz iskustva koje sam sticao godinama radeći sa starim igračima, sa trenerima, sa kondicionim trenerima. I ja sad ne mogu da kažem da
mi nemamo kondicionog trenera, nisam imao ni u Mladom Radniku, nemam ni sada, sve radim sam. Ovaj, ali zato to mogu da radim zato što sam ovaj upijao i trudio se da gledam šta je to što ovaj drugi treneri rade. Sad neko je bio lošiji, neko je bio odličan, neko je bio prosečan, ali vi ako hoćete da iz svakog izvučete ono što je dobro, vi ćete to uspeti. Tako da svi mladi igrači koji sad kreću ili koji su na početku svoje karijere, znači učite od starijih igrača, nemojte da uzimate ono što oni to loše rade ili neke loše navike. Ne znam, da ne spominjem sad ono kad se završi trening pa šta igrači isto stari vole da radi sve to, ali ovaj izvucite od iskusnih igrača, starijih igrača, od trenera one dobre ovaj stvari. Tako da sigurno će ovaj neko će nastaviti kao ja da se bavi trenerskim poslom, pa će to značiti. Neko neće nastaviti da se bavi trenerskim poslom, ali će mu kroz život sigurno trebati. Da, ovo je ovako bila stvarno lepa poruka. Ja bih evo sad pomalo i da završavam. Ajde, mi smo imali možda u planu, ali to nema veze. Ajde, kroz celu priču smo provukli zapravo i sve ekipe i ovaj i dali smo eto i neku tvoju, što se kaže, i procenu i dao si svoje viđenje. Ovaj, tako da ajde, nije ni bitno što nismo se malo u ovom podcastu i više pozabavili konkretno rezultatima koji su postignuti preko vikenda, ali evo, ovaj, da, svakako Spartak, Zvezda, ovaj, to smo ovako detaljno obradili i to je bio jedan od derbija ovog prvenstva. Evo, spomenuli smo stvarno i Radnik koji je iznenađujuće dobio ovaj, Vojvodinu. Ajde, meni daj tu za kraj, bilo nam je interesantno, ajde ta borba sad za play-off, evo Takovo, stvarno je već druga pobjeda za redom protiv direktnog protivnika Spartaka iz Liga. I tu sad izgleda Takovo već je onako izvesno, ima dosta velike šanse da se plasira u play-off. Kako vidiš eto, te dve ekipe, Takovo i Spartak? Ajde za kraj da te to pitam. Pa, ovaj, Takovo i Spartak, evo sad, Lig ima sa Vojvodinom, Lig ima sa Partizanom i Lig ima sa nama. Znači, izuzetno težak raspored. Da. A ovaj Takovo ima Kragujevac, ima Ribnicu i ima Crvenu Zvezdu. Znači raspored. Znači po tri poraza jedni i drugi da ostane ovako. Ne, ja ne. Ja se nadam da će to biti iznenađenje. Dobro, da. Se nadam da će to biti iznenađenje. Istino, ne bih smeo tu ništa da ovaj prognoziram. Zato što čuli ste sami sa kojim ekipama igraju, ali mislim da što se tiče tog rasporeda od 7. do 10. mesta, da će to ostati ovako kako jeste. Oni su svoje šanse imali i teško da će moći sad tu nešto mnogo da se promijeni. Da, ti čekaš ovde raspored, ovde nešto Zvezda Radnički, Vojvodina Radnički i tako. Pa isto kažem, ono, čekam, da, Vojvodina Radnički, Zvezda Radnički, Partizan Radnički. Tu je Radnički ovaj, koji ima izuzetno težak raspored. Isto ovaj, Vojvodina ima i Radnički i Ribnicu. Ovaj, tako da i to će biti interesantno. Mi sutra igramo sa Partizanom ovde ovaj, kod nas u Subotici. Vidjet ćemo, to sa time mi Partizani, Zvezda i Kragujevac kad budemo odigrali sutra, sa time se zatvara to kolo i onda ostaje još tri utakmice. Posle toga će verovatno i neke stvari da se iskristališu i verovatno će se malo više znati šta i kako. Mada rekao sam na početku, možemo da budemo prvi, možemo da budemo šesti. Vidi, jer hoćeš biti prvi sad kad ovaj četiri poraza za redom, vidi ti si gotov. Kako, nisam razumeo? Rekao ovo na kraju, četiri poraza za redom, ti si ispašeš iz lige. Da. Ali dobro, evo, ajde sad sutra, ispratit ćemo stvarno taj meč sa Partizanom, eto i Boki Janić je tu, sad ste i vas dvojica već članovi iz stručnog štaba reprezentacije. Jel imate kontakte, da se čujete, kao ovo, će biti sad tu nekih opklada za dirkivanja nečega? Pa iskreno da kažem, u pripremnom periodu zvao sam ga tri puta mi se nije javio. Verovatno je mislio da ću ga zvati da dođe da igra prijateljsku utakmicu u Subotici ovde, ali pošto se nije javio. Znači, Boki, javi se i ozi. Poruka ovog podcasta. Jutro sam radio teretanu, pa nek dođe.
E pa super, ajde Rile, izvoli pa... Što je, ne, ja sam skroz gotov, drago mi je Jozo, zaista pratim taj Spartak, jel da, eto, znamo svi, ajde, gde sam manje više radio i dolazio sam milion puta u Suboticu i dolazio kući u polu gluvi i jako mi je drago što se to tamo dešava sve i oni momci gore što bubnjaju na onoj strani tamo, ono je strašno. Jako mi je drago što se to dešava, znam kako funkcionišu neke stvari i uvek sam za to da recimo, ajde, Spartak ima jednu zdravu atmosferu, dobre rezultate i eto, mislim da i ova sezona tebi će značiti pre svega jako puno u nekom nastavku i da vidimo nešto, eto, jači Spartak već naredne sezone, a ove, ne sam sad da pričam ništa. Ali hvala ti, svakako hvala ti, ozbiljan posao ste već uradili. Hvala pre svega na lepim rečima, hvala što ste me pozvali. Nadam se da ćemo još u budućnosti imati prilike da razgovaramo o još lepšim temama i rezultatima i da vas pozovem kad budete imali priliku, izvolite u Suboticu pa da i uživo ispratite taj ambijent i tu atmosferu i da na kraju slavimo neku pobjedu svi zajedno. Hoćemo, svakako i planiramo isto i prenosili smo već na YouTube-u, ali žensku utakmicu i sad smo gledali, trebalo je da to naš mali Nemanja radi, međutim nije uspeo iz objektivnih okolnosti i zbog posla, pošto radi i za TENT i onda ne može i da uklopi sve kad se poklapaju utakmice, ali svakako jer i on je dečko stvarno i preneo mi je i gledali smo i da je stvarno tamo divna atmosfera i jedva čeka ponovo da se vrati i da snima i da snimamo i da puštamo neke utakmice Spartaka i u jednoj i drugoj konkurenciji, tako da znamo stvarno da je sjajna atmosfera, volimo da gledamo Spartak, volimo da gledamo odbojku u Dudovoj šumi i gledat ćemo i stvarno da nekad dođemo ovako i uživo. Da vas ispratimo, a naravno i mi se čujemo posle, već za tebe nema odmora to kad se završi prvenstvo, odmah reprezentacija, tako da opet ćemo pričati u podcastu jednom i na kraju prvenstva. I eto, a do tada stvarno sve najbolje i puno uspeha i držite se! Hvala još jednom.